Ekipe javnog preduzeća Vodovod i kanalizacije će promeniti više od 1100 metara vodovodne mreže u Jastrebačkoj ulici, koja je dugačka 550 metara. Ovi radovi će trajati oko mesec dana jer je ulica uska, pa će dosta priključaka do svake kuće morati ručno da se rade jer nije moguće prići mehanizacijom. Imali smo puno zahteva da ovu ulicu uradimo jer je neka infrastruktura već rađena, pre svega telekomunikacijna infrastruktura, ali su ljudi iz vodovoda nama nagoveštavali da je ovde dolazi do čestih kvarova, tako da smo ove godine planirali potpunu zamenu vodovodne mreže. Kao što će reći direktor, dužina ulice je 550 metara, ali će sa propratnim sokacijama i sa prekupima do svake kuće vodovod promeniti više od 1,1 km vodovodne mreže. Posle toga želim da najavim građanima i stanovnicima ove ulice da budu malo strpljivi i onda ćemo preasfaltirati celu ulicu u potpunom profilu, dakle 550 metara novog asfalta, i mislim da ćemo na taj način ljudima u ovoj ulici sa potpuno zamenjenom infrastrukturom i sa novim asfaltom učiniti život bar malo boljim. Godinama unazad vodovod na savremen način menja mrežu, o čemu govori činjenica da kvarova kao ranijih godina nema. Kao što ste videli, radimo sa nečim što smatramo novom tehnologijom, a to je zavarivanje, znači neke spojnice i šrafovi i sve ostalo je prošlost. Znači, pokazalo se da evo već 6 ili 7 godina radimo na ovaj način i nijedan jedini problem niti kvar se nije desio kada je u pitanju zavarivanja. Znači, rekao sam, 550 metara je glavna mreža, ali 1130 metara je ukupno zamena mreže kada su u pitanju prekopi, znači kada je u pitanju priključak do svake kuće. Ekipe javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija paralelno rade i u selu Poljska Ržana prema autoputu i drugi krak prema selu Trnjana. Tokom leta u planu je i zamena vodovodne mreže u Prvomajskoj ulici u dužini od oko 500 metara.